1995. godine u Bosanskom Petrovcu komandant 5. korpusa Atif Dudaković. Dobrodošli u Bosansku krajinu. Evo, napokon se spojio 5. i 7. korpus. Ja se sjećam to da je on govorio, kako kaže general Talić, kaže da nikad se neće spojiti 7. i 5. korpus, jer mu to neće dozvoliti 1. krajiški korpus. Mi smo 2. korpus krajiški razbili. Jednom je general Talić rekao da se nikad neće spojiti 5. i 7. korpus, jer mu to ne da 1. krajiški korpus. A ja sam mu odgovorio, to je tačno i zato ćemo mi uništiti 1. krajiški korpus pa ćemo se spojiti. Bilo to i veličanstveno i radosti, i tuge, i svega je tu bilo. Došli su dobro opremljeni Krajišnici i tamo su bili dobri borci, koliko sam čuo i koliko znam. Prvo pitanje generala Dudakovića je bilo prema mene, koliko ti mali imaš godina, ja sam tako bio.